Nemojte se. Čovječe, sad razmišljam o tome. Šta? E, sad sam. Sad razmišljam o tome što sam htjela da ti kažem. Sam ti rekla da su ja Filip, stavljam je gledati na čuću i da popiš kod za srce. Kao što ti svaki dan pišeš šta je bilo što ti je sveto. Zato što sam zaboravila. Sam što ti je pa razmišljam. Da, razmišljam, sam htjela ti kažem da ide. Da. A jel možeš ti da budete? Gajno. Nemamo ovdje, skušao ti svako ono to uvrlo i sad ne znamo. Sve mi što ovdje pratim. Ali, ja sam sad imala vas. Sad je ovdje. Da, što tad nisam ti ljubio i nisam svi na vas te prvo vani. Sad ja sam ali razmišljam, znam da sam što mi ne kažem to sam da. A šta da dobiš tamo? Naravno da ću vidjeti, sad i sad sam htjela ovaj se pomoći da ustavim razmišljam, da li ti ne kažem, sad kako sam da to ne kažem. Pa mogu ga ljubio, mislim da dolazim, baš to mislim. Naravno da ću vidjeti.